Dobro jutro, Vanja, tebi, dobro jutro, poštovani gledalci. Manifestacija Pirotsko kulturno leto ne održava se ove godine u onom obimu kako smo to navikli, kako je to bilo prethodnih godina, ali se za razliku od prethodne ipak organizuju određeni programi i u naredna tri dana u Pirotu će biti održani koncerti u tvrđavi Momčilov grad i o tome i o drugim dešavanjima i temama iz oblasti kulture. U narednim minutima razgovaram sa zamenikom gradonačelnika Pirota Milošem Colićem. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Tvrđava će biti mesto susreta mnogih narednih dana, dolaze nam bendovi, poznati bendovi, najpre sutra nastup grupe Negativ i ničim izazvan, njihova predgrupa je grupa Monarh. Jest, sutra, dakle u petak od 20 sati imamo počinje, ajde da ga nazovemo, jedan mini festival. Lepo ste u najavi rekli, ne održava se kulturno leto u obimu na kom smo navikli, ali smo srećni zbog toga što na bilo koji način možemo da realizujemo naše pirotsko kulturno leto, ali ja već polako pokušavam da izbegavam reč kulturno leto. Mi mislimo da treba da bude cela godina kulturna i da imamo program u kulturi za celu godinu i nadam se da ćemo od sledeće godine, ukoliko situacija sa koronom to dozvoli, da imamo jedan jedinstven program, da se ne fokusiramo samo na leto, već da 12 meseci imamo šta da pružimo publici koja je zainteresovana za određene vrste umetnosti kod nas u gradu. Da se vratim na sutrašnji dan, znači festival će otvoriti od 20 sati jedan naš bend, odnosno niški bend sa našim članom koji se zove Monarh, inače interesantni momci koji već imaju snimljen spot i demo snimak. Nakon toga krećemo sa našim gostima iz Vrbasa, pirotskoj publici i tekako znani. Jednom su svirali u Omladinskom kulturnom centru i taj koncert je bio odlično posvećen, a posle toga su bili na osveženje festu. Pirućanci ih vole, to su dokazali, mislim da će bend ničim izazvan zaista da opravda očekivanja koja imamo od njih. To je bend koji postoji od 2012. godine, imaju pregršt hitova i po meni oni imaju najširi krug publike. Nakon toga ide bend Negativ, svima u Srbiji znani, jedan od najpoznatijih i aktivnijih bendova, oni postoje od 1999. godine. Poznati po svojoj pevačici, frontman benda Ivani, međutim, opet kažem, mi smo njih ugostili jednom na ovo mesto gde sada stojimo, to je bilo 2000. godine u jednoj kampanji, nakon toga smo još dva puta pokušavali da ih dovedemo, nismo uspeli zbog objektivnih okolnosti, nadam se da će treća sreća da bude sada u petak. Uspeli ste njih da dovedete, a u subotu i sastav Artan Lili. Tako je, u subotu ćemo otvoriti festival sa našim bendom koji svira punk muziku Momčilov Zmaj, mislim da oni postoje 2017. godine, nakon toga idemo na metal muziku, naš band Burning Leaf koji je postao 2011. godine i posle toga po meni najveće osveženje u poslednjih 5, 6, 7 godina na srpskoj sceni, band Artan Lili koji pre svega svojom muzikom pleni, ali i svojim audio-vizualnim nastupom, takođe band koji je bio gost na Tvrđavi, band koji je opravdao očekivanja, oni snimaju novi album, verovatno će nešto novo predstaviti publici, ali smatram da smo zaslužili, da su oni zaslužili da se vrate, a da su Pirećanci zaslužili jedan takav dvodnevni festival što se tiče rock'n'rolla, a trodnevni festival što se tiče muzike. Imamo i Nikolu Rokvića u nedelju. Ja mislim da kreće od 9 sati, skup je prijavljen do 12 časova i mislim da je program od 8 do 12 sasvim dovoljan da napravimo jedan lep festival. Ono što će se razlikovati od prethodnih javnih događaja muzičkih na Tvrđavi, nećemo biti na Srednjem gradu. Zbog epidemiološke situacije odlučili smo da siđemo na Donji grad, gde ima puno mesta, gde ukoliko neko želi da se odvoji od drugih ljudi, to će moći da učini bez ikakvih problema, a sa druge strane, okruženje oko Tvrđave i dalje prelepo i mislim da zaista možemo da postignemo nešto za vikend. Uprkos epidemiološkoj situaciji i nekim drugim okolnostima koje su uticale na to da se odlažu i neki drugi događaj, eto najzad se sve vraća u nekakvu normalu, makar dok ne dobijemo nekakve drugačije podatke, eto epidemiolozi ukazuju na to. Činjenice su se svi uželeli kulturnih događaja i da je ovo jedno pravo, kao što ste rekli, osveženje za sve koji su željni koncerta.
Jeste, ono što je novo u funkcionisanju gradske uprave, Doma kulture, svih nas koji se bavimo određenim javnim poslom i organizujemo određene javne događaje, jeste da moramo se naučimo da se prilagođavamo situaciji. Više nema ništa planiranog sada, još više nasmejemo Boga ako mu kažemo svoje planove, morat ćemo da reagujemo brzo, da se, jel tako, da poštujemo epidemiološke mere. Evo sada, u ovom trenutku kada je situacija povoljna, mi radimo. Večeras u 8 imam zadovoljstvo da otvorim Međunarodni festival dokumentarnog studentskog filma u našoj Temskoj. To me posebno raduje zato što imamo saradnju sa Fakultetom dramskih umetnosti, zato što je ovo početak saradnje sa njima. Fakultet dramskih umetnosti ima toliko puno kapaciteta sa svojim studentima da razne vrste umetnosti može da promoviše ovde kod nas i da ti mladi studenti, pre nego što postanu veliki umetnici, kažu mi smo u Pirotu po prvi put prikazali našu umetnost. Sa druge strane, ti njihovi programi zaista mogu, kada se udruže sa programima koje radimo preko kulturnih ustanova u Pirotu, da pruže mnogo veću lepezu mogućnosti za zadovoljenje potrebe umetnosti pirotskog stanovnika. Jeste, ovo je jedan izuzetan događaj i čast što je Fakultet dramskih umetnosti upravo izabrao Pirot i Temsku da organizuje ovakav festival prvi put u Srbiji. Jeste. Ono što je meni cilj kada govorimo o oblasti kulture, jeste da pronađemo što više zainteresovanih strana. Ne mora da bude to samo Fakultet dramskih umetnosti, iako sam veoma srećan zbog njih. To mogu da budu i udruženja građana i pojedinci. Mi imamo dugo već onaj konkurs Pirotsko kulturno leto gde sarađujemo sa udruženjima i pojedincima, ali opet kažem, mislim da se na nivo ustanova mora ustaliti neka tradicija da su pojedinci sa dobrim idejama, udruženja građana, neformalne grupe građana, univerziteti, fakulteti i privredni subjekti, što da ne, veoma dobrodošli da daju svoje predloge kada je umetnost u pitanju, da daju svoj doprinos, da daju svoje ideje i da polako grad Pirot stavljamo na prvo mesto i u oblasti kulture, tamo gde smo ga stavili na prvo mesto u raznim drugim oblastima. I kako bi se postigao taj cilj, bit će otvorena jedna posebna scena, da tako kažemo, za one koji žele da organizuju kulturne događaje, koji žele da se sreću na jednom posebnom mestu. Dokle se stiglo sa tom idejom, realizacijom te ideje? Do te ideje se stiglo dotle da ja ove nedelje ili najkasnije sledeće čekam građevinsku dozvolu. Sada ide onaj malo teži deo posla, a to je pronalaženje novca, međutim mislim da smo i tu blizu i da ja se nadam već sledeće godine mi sve kulturne događaje na otvorenom prostoru fokusiramo tamo, jer bi to bila jedna scena koja je pogodna i za teatar, i za folklor, i za rock'n'roll, i za narodnu muziku, zašto da ne, možda i za crtanje. I da ćemo tu zaista napraviti jedno mesto gde će se umetnici sastajati, a gde ćemo mi, njihovi konzumenti, moći da dođemo da vidimo šta su oni to nama učinili. Ukoliko uspešno završimo taj projekat, to će biti još jedna stepenica u ulaganju u infrastrukturu u kulturi. Čekamo Dom vojske, čekamo tu scenu, imamo par muzeja koje razvijamo i onda opet, ponavljam, stavljamo Pirot na prvo mesto i što se tiče kulture. Nadam se da ćemo izveštavati i o uspešnoj realizaciji ovog projekta. Hvala vam mnogo na svim ovim odgovorima. Da završimo samo sa onim, vidimo se na Tvrđavi. Vidimo se na Tvrđavi, hvala vam još jednom. Čuli ste, poštovani gledalci, dakle, vidimo se na Tvrđavi. Koncerti u Momčilovom gradu od sutra do nedelje, sutra grupe Ničim izazva, Negativ, Monah, u subotu Artan Lili, njihove predgrupe Momčilov Znova i Burning Leaf, a u nedelju koncert Nikole Rokvića. Studio.